kup je jedno nezadovoljstvo građana koje budi u nas revolt, ali ga držimo u sebi jer nećemo da izrazimo, pre svega smo hrišćani i držimo do sebe. Pre svega ne damo na svetinje, a na kraju na sam nas, jer smo na nas same jer smo verski narod i uz Božju pomoć ćemo da dođemo do cilja, a to je pre svega mir. A unazad bezbroj puta to je prijavljeno u policijskoj stanici u kojoj mi nemamo poverenja i zato ispred njihove ustanove smo izrazili nezadovoljstvo da napokon uzmu učešće i u čuvanju tih svetinja, a ne benzinskih pumpi i nekih nebitnih lokacija.